Pozdrav svima, dobrodošli u još jedan gameplay! Jeee, ajmo! Bježimo od centra. Laga se nešto. Idemo, bježi! Idemo. Ajmo ljudi. Ne iđe česta ni jednog, brate, ne. Nismo dobro počeli. Bježi. Bježi, majma. Fuck, bježi. Bježi od ovog šmuklji. Jel nas još juri? Jel nas još ganja, mamu, ja. Bježi. Još jedan čest još nisam otvorio. A eto, mogu sam ono. Evo čest. Sad će onaj vid što me počeo makljat. Sve se još jedan čest otvorio. Ja uzet ću kompas. Treba mi i pile, brate. Aj, moram pa još sirovo. Šta ću? Bježi. Idemo, ima u koga od te curce. Dobro. 5 sake imamo. Imamo i sikiriće. Imamo i sikirče. Mi smo pravi šumari, brate. Evo još jedan čest. Ovo je nekog otvorio šta. Ja sam nekoga otvorio ovaj čest. Ne, nima čestić. Sad nas je krivo čestovi i počeli se otarat ko njih. Bježi, malo blizu nas. 50 neki tu. 50 metara, ajme to neće. Ali problem je što je njega ne vidi. Evo ga vam zovu drveta. Gdje? Fuck! Ganja me. Ne, ubio nas je. Šteta. Brate, koji smo? Ajde, igrat ćemo ovo. Igrat ćemo još jedan put. Idem, ova velika mapa, ona štekao, brate, ko ništa. Ajde, ja ću odmah trčetam. Idemo tamo. Ajmo tamo, ajde, jedne, još jednego, nego 4, 3, 2, 1. Evo ga, dom, font se brže. Fuck, voda. Bježi. Vamo vatra. Bježi. Oni se fajtaju, ja bježi. Danas sam odigrao 2 Hunger Games. Dobro. I snimio. Jedno čest. Ja sam prvi jamak od tog česta. Yes. Nešto za lag. Ja, lag ti jebi. Ser. Dobro smo. Ja još često.
Idemo još nešto. Da li ima ovdje? Pa nema. Nema ni ovdje. Neđe nema prokletog česta. Vidimo ovu bencu. Fuck, kako će se popiti. Idemo Buda. Buda. Pensevalo. Brate, laga. Lagadan. Velika mapa pa. Lagako ništa. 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 Fuck. Da se možemo popiti. Ne možemo nikako. Ne sam, mislim već bio jedan put. Nisam ovdje bio nikakve. Imam čast, ja mislim, nešto. Idemo po čast. Uzeo ga neku sekundu. Smijem se popad. Vidim. Imamo lubencu, imamo i pataman. Stav. Skačamo kod njih. Još 9 živih, a ja nemam nijednu prokletog ni mača, ništa. Kakva je mapa, brate, evo česta. A je lagako, ništa. Našli smo sad i prsluk. Tamo nismo imali prsluk. Još jednu česta. Ne da. Pa, joj, koji sam ja baksus. Iako bude deathmatch. Moja sam gotovo. Bježi. Bježi. Kuštura voljan kuštude. Ova lagu je ko nikad. Fuck, bježi tam. Bježi ti sreda. Oh, fuck. Ne mogu disati. Fuck, pić. Čekuje. Pa nije kako ne mogu Buda proći. Jasno, ovo nam je nesretno. Ne preostaje na drugu, nego samo da čekam dok ne počne deathmatch. Možda Buda možemo. Oh fuck, ne možemo. Kuda ću izaći? Ne. Fuck. Sad ću.